Evropski igrači koji su dolazili, ima dobrih igrača, ima osrednjih igrača, a opet kažem, mnogo novca je bilo u igri i onda su oni mogli da plaćaju ko je kako želeo. Znači, ko imao više novca, oni su više trošili. Od 30. juna ta situacija se promenila, bio jako veliki federalni slučaj u Americi, gde je bilo suđenje, gde su se skupili bivši sportisti, otužili su NCAA, zato što je bila priča, pošto je NCAA organizacija koja faktički drži pod kišobranom sve sportove, college sportove. I rekli su, ok, vi uzimate sve što dolazi od marketinga, od ulaznica, od svega, to sve ide u NCAA i škole uzimaju naravno neki deo, ali ne ide ništa nama. Znači, mi smo ti koji smo na terenu i koji faktički zarađujemo sav taj novac školama i NCAA. NCAA jako puno novca uzimo tu za sebe, naravno, ali ništa nije išlo nama. I to traje već jako, jako dugo, s tim što je sada bio taj slučaj i došlo do toga da je presuda bila takva da neke milijarde su u pitanju koje moraju retroaktivno da se isplate. Znači, od 2016. godine svi sportisti koji su bili na koledžu od 2016. godine će moći da dobiju neku vrstu kompenzacije. Naravno, zavisi koji si sport igrao, zato što svaki sport, muška, košarka, američki fudbal, oni prinose najviše novca školama i od 2016. godine na ovamo retroaktivno će oni morati isplate neke silne milijarde. Šta će ovi što su bili pre 2016? Ništa, ne pitaj me. Ne pitaj me, da. To sam čak sa nekim drugarima s kojima smo igrali, gde smo mi u toj priči. Ali da se vratim na temu. I od sada, znači od 1. juna, budžet za sledeću godinu, škole dobijaju 20,5 miliona dolara za sportski deo, znači za sve sportove. I onda škola odlučuje koliko novca će ići na koji sport.